Drago mi je da ste izabrali Pirot da bude današnji održan sastanak predsedništva Unije poslodavaca. Pirot inače ima želju i nastoji u proteklom periodu da se privredno uzdigne i nadam se da se rezultati vidljivi i sa stanovišta vaše Unije. Spremni smo na saradnju i na dijalog. Između ostalog, razlog organizovanja okružne privredne komore jeste mesto gde će privrednici imati prostor i mesto za dijalog. Želim da pozovem i našu gošću Mašu koja je sa mnom pre nekih pola sata potpisala neke ugovore o donaciji i razvoju malog biznisa u Pirotu. Donirali smo negde na 20-ak adresa malu donaciju od 2400 eura i to je razvoj mikrobiznisa. I oni će valjda biti nekad poslodavci, a mogu da budu i vaši članovi. Uglavnom, želim da vam prenesem pozitivno raspoloženje grada Pirota prema Uniji poslodavaca i prema problematici kojom se bavi Unija i naravno želimo da čujemo vaše savete, inpute i smernice kako bi mi mogli da radimo da privredni ambijent u Pirotu poboljšamo.